I evo prođe još jedna godina, 2025. Ušli smo u 2026. I srećniju novu godinu želim svima. Treba će nam sreće u svakom slučaju, pošto evo već 4., 5. godina kako je nemamo. Aj možda će ovo biti srećnija nova godina, a da bi bila srećnija moramo i mi nekako da isprovociramo tu sreću, da nekako da se nametnemo u toj sreći. I u tu svrhu sam ja ovaj video sad napravio, da pređemo preko nekih iskustava iz prošle godine. Evo, kao što ko gleda moje video zna da sam u prošloj godini radio 3 kulture i teo bi jedan ovako zbirni video da napravim šta je to u vezi ove 3 kulture bilo dobro, šta je bilo loše, šta je bilo sumnjivo i šta možemo svi da iskoristimo na osnovu nekog iskustva i iz prethodnih sezona, ali naročito iz ove 2025. Ne bi li 26. koliko toliko bilo uspešnije. Ima tu još naravno milion stvari, nije ovo jedini problem bio da smo mi tu negde pravili greške ili šta ja znam, ali ja bi sad da pričam samo o tome na što mi možemo da utičemo, u stvari na što ću ja moći da utičem u 2026. Kažem, ne bi li sve to bilo bolje nego u prethodnoj godini. Tako da 3 kulture, jačam kukuruz i suncokret, to sam radio prošle godine. I ajmo redom da vidimo te 3 kulture, šta tu možemo, koje pouke možemo da izvučemo. Idemo redom. Ajde kao i obično da krenem sa ječmom. Kod ječma sam u prošloj sezoni pravio nekoliko manjih eksperimenata, ne drastičnih, ali više ovako manje opasno. U stvari jedan eksperiment nije bio opasniji, ali dobro je prošlo. Kao prvo, kod pripreme zemljišta, nešto sam orao, nešto sam tanjirao, negde sam bacao đubrivo, negde nisam bacao đubrivo. Što se tiče pripreme, nije se dobro pokazalo ovo oranje, kao što ste tu vidjeli, neravnomerno bilo nicanje, ali što se tiče nekog krajnjeg rezultata, nisam primetio malte ne ništa, u prinosu naravno o tome pričam. Jednostavno ako ima dosta padavine, onda to nema nikakve veze. Na početku vidi se neke razlike, ali posle se to nekako izjednači i bude jednako, naravno, kažem, ako je glavna godina. Što se tiče đubrenja, opet, šta ja znam, to jesenje đubrenje pred setvu, malte ne mogu da primetim nikakvu razliku, da li sam bacio nešto, da li nisam bacio. Što se tiče đubrenja, mnogo je bitnije đubrenje u rano proleće ili pred kraj zime, znači negde februar, mart, đubrenje azotnim đubrivima. To je mnogo bitnije, to mnogo više utiče na krajnji rezultat, na prinos, zavisno od toga da li je dobro uspelo ili nije uspelo. Ovo jesenje, pa šta ja znam, evo, kažem opet, i negde sam bacao, negde nisam bacao, u tome nisam vidio neku prednost ili neku manu. Drugi eksperiment je bio što se tiče prskanja protiv bolesti. Tu sam ušao u taj rizik da u ovoj zadnjoj sezoni da ne prskam ječam ni sa čime, znači što se tiče bolesti, nikakvim fungicidima. Teo sam tu da napravim jednu uštedu i dobro se pokazalo. Ipak ono što je bitno kod toga, prvo bitno da to bude novo sertifikovano seme. Znači ne sa tavana, znači samo novo seme i treba birati hibrid onako za koji znate ili za koji imate nekog da pitate koji su otporni na bolesti. Znači to je prvo i osnovna stavka kad hoćete nešto ovako da eksperimentišete, a drugo je da, znači ako odlučite da ne prskate, ali morate stalno paziti kako to izgleda. Znači stalno se mora kontrolisati ječam i to ne da izađete pa sa puta pogledate kako, nego ući unutra i šetati dokle god, barem ja sam tako radio, dokle god ne pređe visinu do kolena. Znači dotle sam ja posmatrao da li ima tih pega,
da li ima te rđe, da li žuti, ne žuti, gubi boju, dobra boja, loša boja. Znači, pratio sam intenzivno i kad sam vidio da nema nikakvih tragova ili ima minimalni tragova, onda sam odustao. Mislim, ne odustao, nego onda sam odlučio da ne prskam jačam sa ničim. Isto sam također eksperimentisao sa vrstom semena, sa hibridom i kako se zove, znači sejao sam dvoredi jačam Bingo i dvoredi jačam Axereal Etincel. Kod malo je čudno, obično Bingo bi trebao da ima dobar hektolitar, međutim Axereal Etincel se pokazao kao sa boljim hektolitrom, međutim Bingo je dao veći prinos. Ok, tu gdje sam imao Bingo, ta parcela je dobila stajnjak pretprošle godine, tako da možda i to utiče, ali zanimljivo je da hektolitar je bio niži, ali ukupan prinos je bio bolji kod Binga. I Bingo je bio orano zemljište. Sad, možda, ipak može tu nešto da se izvuče zaključak, ali opet kažem, bilo je to više faktora, tako da na kraju krajeva, znači što se tiče prinosa, ne bi mogao da kažem da je ova vrsta bila bolja, ona lošija, nego opet kažem, malo pre birajte hibride koji su dokazano otporniji na bolesti i to mi je jedini vodič ovako, kako se zove, kad biram koji jačam ću da sejem. Što se tiče poleganja, opet, znači, ne mogu da kažem da li je Axereal Etincel ili Axereal ili Bingo otporniji, podjednako su polegali i jedan i drugi, tako da nema nikakve veze. I zadnji eksperiment, mada ok, nije taj redosled, zadnji eksperiment što bi mogu da napomenem, to je gustina setve. Što se tiče gustine setve, znači krenuli smo sa manjom gustinom i onda smo polako povećavali, znači krenuli smo sa 70-75 kg po jutru i završili sa 110 kg po jutru i na kraju kad smo u žetvi vidjeli, kad sam predavao ječam, znači maltene nikakve razlike što se toga tiče, nikakve razlike što se gustine tiče nisam zapazio. Jedino je problem bio gdje je gušće bio sejan jačam, tamo je više pologo jačam. Znači nikako ne bi preporučivao preko 100 kg po jutru da se seje. Znači između 90, ako može nekako da se nacilje između 90 i 95 kg, to mi je nekako idealno, možda je 90 kg po jutru, to mi je nekako idealno da ako naiđu kiše i vetrovi da ne polegne jačam. Znači što gušće, to je veća šansa da polegne jačam. Na to jako paziti i na to ću i ja jako paziti u buduće. Tako da na kraju krajeva za ječam mogu da kažem da je bilo uspešna godina. Kod ječma generalno nema velike zarade. Ječam je meni onako kultura za odmaranje i mene i zemljišta. I zemljište u sljedećoj sezoni bi trebao da vrati ono što na ječmu nije zarađeno, pošto posle ječma sljedeće godine uglavnom sve bolje rodi, odmari se nekako zemlja. Tako da preporučio bi svakako ječam više od, mislim ja ne radim pšenicu, ja radim samo ječam i meni to mnogo logičnije, mnogo manje muke ima. Ne treba toliko se boriti protiv bolesti, ja se nisam borio uopšte protiv bolesti u ovoj zadnjoj sezoni, tako da to je neka moja preporuka s tim što ne treba, barem ja ne treba sad većinu parcela zasejati, pričam za manje gazdinstvo, veće gazdinstvo sigurno neće to uraditi. Šta ja znam, ja negde radim do 30%, maksimalno do 30% svojih parcela sejem ječmom i mislim, iako su leta sva gore i gore i treba izbjegavati, ali ne povećao sam malo, ali ne idem preko 30%, možda 35% maksimala
i to mi je onako nekako za mene najlogičnije. I evo i u zadnjoj sezoni Suncokret je bila kultura koja je spašavala celu priču, barem kod mene je tako bilo, evo već 4. godina zaredom Suncokret, jedino što onako koliko toliko donosi zaradu. Međutim, i ove godine je toliko suša bila da ni Suncokret nije baš najbolje to izdržao. Jednostavno, ceo jun bez kapi kiše i to je bilo puno veći Suncokret. U Suncokretu koren ide jako duboko i dugo može bez padavine, izvlači vlagu iz velikih dubina, međutim šta je mnogo je. I kod Suncokreta sam pravio manje eksperimente, naravno uvek to mora da bude. Prvi eksperiment je bilo sa rastojanjem u samom redu u setvi između zrna. Smanjio sam obično sejem na 25,5 cm i smanjio sam na 23,5. Ili 23 ili 23,5. Ok, ne može moja sejalica tako precizno pogoditi, nek bude 23,5 cm. Znači gušći sam sejao nego kukuruz. Zašto to radim? Pa da ne bi polegao ako naiđe neki jači vetar. Znači da bude, da budu glave manje, ali da bude gušće zasejano. Jer bojim se da će naići neki vetar tamo kad su već formiraju glave i da će mi porušiti sve. To se dešavalo često. Ovako ne kod mene, u mom kraju, ali to vidimo i na dosta snimaka se to pokazilo na internetu i u vestima da je to čest slučaj. I ok, mnogi kažu da to nije pametno da se uredi, ali ja nisam primetio nikakav problem zbog toga. Jedino što onda treba paziti đubrenje, znači ne smije se štediti na đubrenju, treba dati ono što treba dati Suncokretu, jer možda ispadne to problem ako je jako gusto zasejano, a zemljište je slabo i bez dovoljno hranjivih materija. Drugi eksperiment je bio da sam koristio da sam prskao jednu parcelu sa prihranom preko lista. I to se jako dobro pokazalo. Vuksal koji sam prskao, Vuksal super, tako ja mislim da se zove, ako se dobro sećam, i ta parcela mi je stvarno bolje izgledala, bez obzira što je ta parcela bila kritična zbog prolećnog oranja i sve, ali dobro je izgledao Suncokret, bolje izgleda nego na ostalim parcelama, s tim da treba paziti da onda će kasnije sazreti, duže ostane zelen Suncokret. Ta parcela mi je bila najzelenija u žetvi, tako da ako to radite, preporučio bi da se sve parcele podjednako rade, da ne bi bilo razlike u žetvi, da je ovo već jako suv Suncokret, ovdje parceli još jako zelen, znači da nemate te neke probleme. Znači ili sve prskajte ili nemojte ništa prskati, to je neka moja preporuka što se toga tiče. I još jedan eksperiment je bio nenadano neplaniran eksperiment, vezano za ovo malo pre što sam rekao za vlagu. Gledao sam kad sam proveravao kada radimo žetvu, već smo ušli u septembar i učinilo mi se da je vreme za žetvu, međutim požurio sam, vlaga je bila prilično velika, negdje oko 13%, ako se dobro sećam, na nekim mjestima i preko 13%, i to je bio problem za malo da ne mogu da predam Suncokret. Na jednom otkupnom mjestu su mi pravili problem zbog toga, međutim mnogo je bio čistiji Suncokret nego obično. Tako da, šta ja znam, tu bi preporučio da se ide malo vlažnije malo vlažnije da bude u žetvi nego što je propisano, znači 11, ja mislim da 11%, onda nema odbijanja. Bolje da bude 12%, ali da bude čistiji, nego da bude 11% i da bude mnogo prljaviji i mnogo više da izduva kombajn. Tako da
tu je jako bitno procena i to ne vredi onda da procenjujete da, ko što sam ja uradio, išao sam unapred, dan pre toga rukom skinuo suncokret i odno na merenje super vlaga, poslije kombajn nagurao i još Bog te pita koliko vlage, znači to ne vredi, znači kombajnu treba unapred skinuti malo i vidite, ali to samo veliki mogu da urade, jel tako, mi mali što uslužno nam rade žetvu, to ne možemo da odradimo. Tako da tu treba stvarno dobro osjećaj kad da se uradi žetva, bolje da bude malo zeleniji nego da bude jako suv, tako da to su neka moja iskustva na osnovu zadnje 2-3 sezone. I generalno ne bi znao šta još tu da dodam, suncokret treba pičiti što više, barem verujem da u nekim krajima suncokret ne rodi dobro i da ne donosi baš nešto puno, ali ovdje u Vojvodini postaće uskoro glavna kultura, pošto jedino na to može još koliko toliko da se zaradi. Kukuruz je kod nas najpopularnija kultura, ali očigledno da će u zadnje vrijeme biti popularna zato što je jako problematična. Znači, evo, već 4. godina zajedno kukuruz loše rodi. Jednostavno, ti vremenski uslovi ne odgovaraju kukuruz apsolutno ono što se dešavalo u zadnje 3-4 godine. Ali ono što sam ja primetio to da jednostavno koren je jako nerazvijen, naročito kad su ovako sušne godine, ostane neće da se spušta koren i brzo klone kukuruz, brzo krene da se suši. To sam primetio kad je dunuo nešto malo jači vetar i malte ne svugde napolju kod mene, tu i tamo polego kukuruz, jedino na jednom mjestu gde se navodnjavao kukuruz tamo nije polego. I onda sam skontao da tu je koren jako slab i ono što bi ja preporučio, što će da bude ono što ću ja raditi od ove sezone, to je da što više fosfora gurati u zemlju, ali mada ne može čovjek sad ni tu da pretera, znači da se razvija koren za fosfor za razvijanje korena i kako se zove, sad to je već teža operacija za nas male poljoprivrednike, ali trebao bi raditi podrivanje po meni, tamo gde se radi, gde hoćemo da sejemo kukuruz, da ne bude onog plužnog đona, da koren može lakše da ide u dubinu. Tako da to je malte ne svo težište cele priče u vezi kukuruza bi stavio tamo, znači šta da uradimo, kako sve to da odradimo, da koren što bolje, da se što bolje ukoreni kukuruz, da to što dublje ode, da može sa veći dubina da vuče vlagu, ko što to radi suncokret, jel tako? Ali, kako se zove, osvrnuo bi se i na hibride, također treba jako paziti koji je hibrid. Evo, ja pionir više ne sejem, žao mi je što moram tako da pljujem neku kuću hibrida, ali kako se zove, nekog proizvođača hibrida, ali jednostavno pionir nekad je bio glavno ono da se seje samo pionir, znači svi su govorili samo pionir, a sad valjda svi govore samo pionir, ne. Znači totalno se okrenula priča, dekal koliko toliko drži koraka, ali pionir nikako. Evo čisto radi neke statistike, evo ja tamo gde sam pionir sejao nije bilo ni 1 tona po jutru, znači oko 1400-500 kila je možda bilo po hektaru i to ja mislim da sam malo i pretero, a tu gde je dekal bio to minimum duplo više, a na nekim mjestima je čak i dosta više nego duplo. Tako da jednostavno treba paziti koji su hibridi, ali sad to opet na osnovu nekog iskustva, ne znam ni ja kako. Tako da prvenstveno treba paziti na koren da može da se razvije glavno, na hibrid koja je vrsta kukuruza i treća stvar, jednostavno kukuruz više ne može da se radi
ono kao osnovna ratarska proizvodnja, da se poseje, da se izgura sezona i posle predati na nekom otkupnom mestu. To može da se zaboravi. Ok, može da se radi, ali odmah računajte gubitak i gde ćete taj gubitak nadoknaditi. Tako da, ali da se tu sa ovom taktikom da se nadati nekoj zaradi, nekom napredovanju, nema šanse. Kukuruz možda i, verovatno će naići još neka godina gde će biti više kiše ili šta je znam, ali ovako u prosjeku ne može više da se računa zarada od kukuruza nikako. Sa jedne strane zbog klimatskih uslova, što slabo rodi kod nas, a sa druge strane zbog cene otkupa, jednostavno jako je velika konkurencija, mi ne možemo da se nosimo sa nekim državama velikim gde kukuruz raste, mislim gde su prinosi duplo veći nego kod nas, možemo da se slikamo ako se mi takmičimo sa njima. Tako da, ili da se računa gubitak, da će odmah biti gubitak, pa gde da nadoknaditi, ili kukuruz gajiti za neke svoje potrebe, ili nekako prodavati na nekim mestima gde može da se izvuče veća cena, ali ovako na veliko da se predaje na otkupno mesto, to može da se zaboravi. Verovatno ste primetili da sam najmanje pričao o kukuruzu, jednostavno ne simpatišem u zadnje vreme kukuruz, u zadnjih par godina, ali ok, rekao sam ono što sam mislio, barem što sam primetio da je suština i ono, pričao sam onome o čemu ću najviše, na čemu ću najviše raditi u sledećoj sezoni, ovoj 2026. Tako da inače ova tema je onako prilično opširna, evo, video je svakako dugačak, a još kad bi teo sve da ispričam, 2 sata bi traje video, tako da, ali možemo u komentarima nastaviti ako ima još neko da doda, ali ima tu, hajde da se doda koliko hoćeš. Ništa, to je to za ovaj video. Logični nastavak ovog videa će biti taktika za 2026. ali ima za to još malo vremena, gde je još setva, mada je nešto već posebno, jel tako, jesenac, a svakako ovaj video i taj video kompletno će dati neku jasniju sliku, tako da sa ovom temom vidimo se tada. Pozdrav!